Mladi iz sela Mladenovac ovog leta imaju novo bezbedno mesto za igru. Na igralištu u centru sela postavlja se gumirana podloga. Reč je o investiciji od oko 2 miliona dinara. Meni je veoma drago što ćemo posle mnogo godina dobiti igralište sa gumiranom podlogom. To je velika stvar za našu decu, za našu unučiće, što znači da smo napravili veliku stvar za selo Mladenovac. Ovo je praktično početak radova na uređenju sportske infrastrukture na teritoriji opštine Mladenovac. Ovo je bio teren za mali fudbal gde su se održavali letnji noćni turniri. Inače je bila asfaltna podloga koja je, da kažemo, malo rizična za decu, pre svega za decu, a i za sportiste, i za veterane, i za seniore. I u programu plana i rada i razvoja infrastrukture na teritoriji naše opštine rešili smo da pored terena za košarku i odbojku uradimo teren za mali fudbal i za rukomet. Tako bismo iz sportova velike četvorke završili kompletno uređenje otvorenih sportskih terena gde naša deca pre svega mogu bezbedno da se bave sportom, gde možemo sada da organizujemo i ozbiljnije turnire na nivou na teritoriji naše opštine i moram da istaknem da su ovo na neki način istorijski trenuci, ne zaboravite da ovakve podloge i ovakve terene imaju samo Beograd i Niš. To i jeste cilj ovakvih projekata, da se ovim mališanima obezbede isti uslovi za bavljenje sportom. Siguran sam da će ovo doprineti da turnir u selu Mladenovcu bude na daleko višem nivou nego što je bio ranijih godina, što znači veći broj takmičara, a pre svega u mlađim uzrasnim kategorijama, što je naša ciljna grupa. I siguran sam da polako, ali sigurno postajemo centar razvoja sporta u ovom regionu, ne samo na teritoriji grada Beograda, već i u ovom regionu, ako ne i šire. Tradicionalni turnir u malom fudbalu u selu Mladenovac počinje 17. jula.